Sad me pitate ko šta misli. Šta mene briga šta misli Beko o meni? Jedna stvar je ovde dobra. 20 godina su nas optuživali da je Beko naš, a njega da mu mi dajemo podršku i štitimo ga. Mnogo je nam je pomoglo svima, i njemu, i nama, i meni. Nemamo nikakve veze. Prema tome, nek radi šta hoće u skladu sa zakonom. Ja da sam slušao, a to, nemoj neko samo da me savjetuje o odnosima sa Vučićem. Jer ja da sam slušao te koji su me savjetovali, nikad s Vučićem ne bi ni napravio koaliciju. Ako je SNS smatra ovome pogođenim, ovo je bio napad, ovo je, koliko sam ja pročitao tekst, ovo je napad na jednu institut, na to da niko ovde ne želi da stvara sistem. I da ni Vučić, ni ja, ni bilo ko ne želimo da se pravi jedan takav sistem u kome su institucije manje važne od pojedinaca.